I mada nema sportskih dešavanja u sportskom centru Požarevac, se uvek nešto radi. Prvi zadatak novopostavljene VD direktorke su pripreme za predstojeću sezonu kupanja. Ono što pre svega interesuje naše sugrađane jeste da je izvršena reparacija dva filtera koji prečišćavaju veliki gradski bazen i mali takozvani dečiji gradski bazen. Cena ulaznice 150 dinara koja nije menjana dugi niz godina. Kao i prethodnih sezona, planiran je bogat program na gradskom bazenu, a pre svega noćno kupanje. Kako i dalje na snazi pandemija koronavirusa, na bazenu se primenjuju sve zakonom predviđene preventivne mere, pre svega broj osoba na otvorenom i socijalna distanca. Planiramo otvaranje bazena, ukoliko nam to vremenski uslovi budu dozvolili, u periodu od 15. do 20. juna. Vidjet ćemo koje će mere do tada biti na snazi. Ono što je jako bitno, mi ćemo se pridržavati svih mera, zatim Zavod za javno zdravlje takođe će preduzeti sve ono što je potrebno. Naši filteristi takođe kontrolišu kvalitet vode, čime se mi možemo pohvaliti jednom jako dobrom i kvalitetnom vodom, po čemu smo poznati u čitavoj Srbiji. Nenad Mitić, doskorašnji VD direktor ove sportske ustanove, je podvukao da je presrećan jer je bio u prilici da radi na jednom ovakvom mestu gde je proveo dobar niz godina. Ovo nije mesto koje je dobro plaćeno, ovo nije mesto koje finansijski nekome obezbeđuje neku realnost u životu, ali kad bi me neko ponovo pitao, bez obzira na platu i bez obzira na primanja, opet bi izabrao sportski centar, jer to je ono zbog čega sam se i zašto sam se školovao. O uspešnosti njegovog rada u ovoj sportskoj ustanovi, kako kaže, treba da građani pričaju. Jedan od faktora koji su uticali na, ja kažem, uspeh ili na to da ja budem zadovoljan, sigurno jesu i moji saradnici, radnici koji su ovde radili stvarno vrlo vredno. Evo, koristim priliku da ih sad pohvalim. Kada se podvuče crta, ovi ljudi ovde su radili stvarno vrlo vredno, nekada i po 12 sati. Ja sam im zahvalan na tome jer u stvari upravo ta organizacija posla s moje strane, njihov rad sa druge strane, dovela do ovoga da sportski centar bude ovo što jest. Tokom njegovih mandata realizovan je niz projekata, a naslednici ostavlja gotovo završen projekat pomoćne sale i projekat proširenja otvorenog bazena. A nada se da će grad uskoro završiti i projekat zatvorenog bazena. Pošto je sada penzioner, vidjet ćemo ga na tribinama sportskog centra jer je ljubitelj odbojke, rukometa, košarke i fucala.